Imam pogledom dlaku. Ali nije bilo vreme da se o tome govori ranije. Vi znate da sam ja uvek korak ispred drugih, 2, 3, 5, i sad je vreme. Na sledećem predavanju ćemo više govoriti o ovim stvarima, a imat ćete intervju pa ćete nešto više čuti o ovoj temi. A sad da krenemo sa predavanjem koji je u stvari isto vezan za ove stvari. Ali bih ja prvo ovako rekla da predavanje moje ima 18.7. ovde. Znači sledeće predavanje. Pošto su to tražili da ipak ne bude zadnje predavanje ovo danas kao što je trebalo. Onda, potrebne su 2 žene za štrikanje. Mesečna plata 300 € iz Beograda treba da budu žene. Ja ću da dam fiksni broj telefona, a vi, znači, možete da zapišete 011 2180 494. Žene moraju da budu iz Beograda, znači da žive u Beogradu. 2 su potrebne. To je moja stolica. Tamo možete. Onda, ovde, kod mene ima 10 Pitagora knjiga, znači ko bude hteo da kupi. Na kraju predavanja. I sad ponovo ono pitanje. Ko je došao ovamo preko trećeg oka? Ruke gore. Ko je došao preko Facebooka i tih stvari? I preko onih drugih stvari. Da. Ko mene prati 10 godina unazad? Nek digne ruku. Ko me prati 20 godina unazad? 15. Idemo ovako. Znači, ovo predavanje glasi filozofija telekinetike i jasnovidnosti. Ono bez čega se nijedan čovek ne rađa na ovoj planeti jeste intuicija koja nam je poznata pod terminom šesto čulo. Znači, intuiciju ima svako. Šesto čulo ima svako. Znači, ne postoji na ovoj planeti osoba koja to nema. Naravno, kroz vaše živote ste slušali i još uvek ćete slušati razne majstore koji će reći ja sam Bogom dan, ja imam intuiciju, ti nemaš i treba da ne slediš. Znači, tako kad sretnete, odmah bežite od njega. Ipak, svetske statistike su do sada pokazale da od 10 ispitanika, 5 ispitanika na pitanje da li posjedujete intuiciju, još uvek odgovara ne ili ne znam. Je li ima takvih među vama koji misle da nemaju intuiciju? Nek dignu ruke. Šta, nijedan nema? Svi mislite da imate? Odlično. Globalno posmatrano, još uvek postoji veliki procenat ljudi na našoj zemaljskoj kugli koja ne veruje da posjeduju intuiciju, već da imaju samo tamo neki retki i odabrani pojedinci. Znači, vi očito niste među tim ljudima, što je dobro. Zato ste i došli ovde danas. No, to nije naravno tako, što pokazuje praksa, svakodnevni život, a na kraju krajeva fiziološka građa čoveka kao i medicina. Znači, pokazuje da mi to imamo. A koja i kakva medicina, to budućnost poručuje, ali za sada su to neke orijentalne medicine, holističke medicine i tako dalje, koje govore o tome, znači, da posjedujemo ovo čulo. Šta je intuicija? Intuicija je, dakle, šesto čulo kod čoveka, koja istovremeno funkcioniše u našem racionalnom svetu, ali i u duhovnom paralelno. Ona čoveku otvara na način da mu omogući da vidi suštinu stvari koja će jednog dana doći u budućnosti. Ili da vidi suštinu stvari sada. Znači, intuicija je kao skener koja prolazi kroz sve. I znači, ljudi koji imaju razvijenu intuiciju i koji znaju da koriste tu intuiciju, oni uglavnom nemaju problema u životu. I uglavnom su zdravi, srećni i zadovoljni. Jer uvek vide suštinu. Ili vide suštinu 50% ili 60%. Ostali ljudi žive u mraku. Molio bih neke iz prvog reda da budu ozbiljni.
Jel vidite kakvi su? Nauka i paranauka, posebno o SAD-u i Rusiji, koja se bavi proučavanjem ljudske intuicije i eksperimentisanja sa njom, jasno pokazuje da se ona, kao sve druge stvari, može svesno razvijati, graditi, trenirati, pa i školovati. Ovde imam, mislim, jednu učenicu, je li tako, koja je prošla kroz dugogodišnji trening treniranja intuicije. Sedi među vama. Imam i drugu, u stvari imam i učenika i treću, znači koji su prošli kroz te rigorozne tretmane kako se razvija intuicija i kako se gradi intuicija. I moram reći da je svima život mnogo bolji sada nego kad su došli kod mene. Sam u pravu? Ovakav način razvitka naše intuicije u sebe uključuje, znači sve može da se trenira. Matematika, sport, umetnost, intuicija i tako dalje. Ovakav način razvitka naše intuicije u sebe uključuje ono zbog čega se ne može, ono bez čega se ne može, a to je naša svest i njeno osvešćavanje, misli se na intuiciju. U stvari, kada se razvija intuicija i kada vi razvijete intuiciju u visokom stepenu, onda to znači da ste u stvari počeli da razvijate svoju nadsvest. Jer mi imamo 3 faze, odnosno 3 stepenika svesti. Podsvest, svest i nadsvest. Nadsvest je vezana za budućnost. Podsvest za prošlost, svest za sadašnjost. Tada je naša intuicija negovana i postepeno dobija status takozvane oplemenjene intuicije. Znači, koja nije sporadična, koja ne dolazi onda kad ona hoće i govori vam šta treba da radite kad ona hoće, nego kad vi nju stavite u svoju službu. E sad, takva oplemenjena intuicija dalje vodi do jasnovidnosti. Čuli ste za termin jasnovidnost, znači stvari se vide jasno unapred, unazad, kako god hoćete. Jasnovidnost dovodi do vizije. Vizija je spakovana forma i sistem jasnovidnosti. Znači, vizija je široka. Jasnovidnost je obično upućena na sebe, na neke najbliže, znači domen joj nije nešto drastično velika. Ali vizija je ogromna. Vizija je ona koja ponekada celu planetu prekrije. Znači, ko je vizionar, on je vizionar za celu planetu. Smo razumeli tu razliku? A onda, viši stepen vizije je proviđenje. Proviđenje je jasnovidnost ili intuicija nekoga ko se spojio sa logosom, sa tvorcem ili sa jedinstvenim energetskim poljem svemira. Hronikom Akaše, A poljem, kvantnim poljem. Znači, ima masa termina za tog tvorca. Od drevnih termina do termina, znači, moderne fizike. Dalje, iz proviđenja se ide u telepatiju. Znači, to je još veći stepen intuicije. Telepatija je čitanje misli, komuniciranje mislima. Kada se dostigne faza telepatije, onda može da se komunicira sa vanzemaljcima. Shvatili? Iz telepatije se ide u telekinezu i telekinetiku. E, to je ovo što ste danas videli, što sam vam pokazivala. Iz telekinetike se ide u antigravitaciju, jer je telekinetika povezana sa antigravitacijom. Znači, ona ne može da se radi bez toga. Odatle se ide u teleportaciju. Znači, ja odavde lepo nestanem, prebacim se na neko drugo mesto i ponovo se stvorim ovakva kakva jesam. Znači, to je još viši stepen intuicije. I odatle se ide u dematerializaciju. Dematerializacija znači prelazak iz raznih dimenzija u druge dimenzije, istovremeno prisustvo nas, ovakvih ili onakvih, na mnogo mesta, kao da smo se isklonirali, umnožili smo se. Znači, to se zove dematerializacija, kvantno-etarsko usložnjavanje, da to tako nazovemo. I tu je negde kraj ovoj priči, znači kad mi dođemo do toga, onda više i ne živimo na ovoj planeti, nego živimo u svim mogućim dimenzijama, šetamo, ulazimo, izlazimo, ovde nas ima 5, tamo nas ima 10, onamo nas ima
koliko hoćete, znači menjamo oblik kako stignemo, kako želimo i koliko želimo i na koliko želimo. I potpuno smo slobodni. Znači, tada smo u stvari potpuno slobodni. Visok stepen, odnosno dobro, to vam je sad sve jasno, ali tako? Visok stepen, odnosno dobro razvijena intuicija, daje čoveku sposobnost kvalitetnijeg načina života, mogućnost vrhunskog stvaralaštva, znači, ljudi koji su stvaraoci, znači koji kreativno stvaraju, bilo šta da kreativno stvaraju, znači oni uvek koriste intuiciju. I zato su ljudi koji se bave kreativnim stvaralaštvom obično mnogo dugovečniji od drugih ljudi, srećniji od drugih ljudi, znači zdraviji od drugih ljudi, duže žive, imaju druga pravila egzistencije na ovoj planeti. Nemojte da pijete alkohol u zadnjim redovima. Dajte malo i ovamo. Šalim se. Znači, kvalitetnijeg načina života, mogućnost vrhunskog stvaralaštva kao i dobrog zdravlja, zašto se sve više i više zalaže moderna i komplementarna medicina. Vibraciona medicina, kvantna, holistička medicina, homeopatija. Tu nema mnogo pametovanja, jer je na fiziološkom nivou intuicija povezana direktno sa organom srca u našem ljudskom organizmu, čima ćemo se baviti kasnije. I povezana je sa žlezdom timus. Znači, ja ću da vam dam ponovo vežbu, disanje, koja razvija žlezdu timus, a samim tim intuiciju. Ja sam tu vežbu davala nekom prilikom kad je bilo prvo ili drugo predavanje. Koliko vas zna tu vežbu, nek digne ruku? Da li vi primenjujete tu vežbu? Da. Hoćete vi ostali da vidite tu vežbu i da je zapamtite i da je radite od sad pa nadalje? Znači imate, to je vežba disanja koja se radi u bloku od 4 udah-izdah, 3 kratka udaha, 1 dugačak izdah, nema otvaranja usta. Znači ja ću sad da vam pokažem. Ste videli? 3 puta udahnete kratko, 1 dugačko i izdahnete. Ajmo ponovo. Shvatili? Ne otvaram usta. Ne otvarate usta. Onda to nije ništa ako otvarate usta. Ne. Na nos. Lepo kažem. Zatvorena usta sve vreme. Znači, hoćemo ponovo. Znači, 3 kratka udaha, 1 dugačak udah i dugačak izdah, sve zatvoreno. Idemo. Apsolvirali? Ja. I koliko to radi? 4 puta. Dnevno ili? Dnevno. Najbolje ujutro, možete i uveče, možete i za vreme ručka, preručka. Što više radite, više će žlezda da vam se razvije, više intuicija, bolje će vam biti zdravlje i tako dalje, ali ne posle 3 dana, naravno. Nego posle 3 godine. Minimum. Viroza prolazi za 4 do 6 meseci. Ozbiljnija. Jel' tako? Molim lepo, kako onda zamišljate ovako krucijalnu stvar, žlezda timus nam je ovako ko pola malog nokta razvijena, da vi posle 3 meseca imate razvijenu timus, žlezdu, intuiciju i tako dalje. Pa to ne postoji. Ovako visoko razvijena intuicija u paramedicini naziva se još i stepenom vidovitosti, odnosno stabilne vidovitosti, a ona čoveku omogućava, znači, sve ovo što smo rekli, što sam ovde malo pre objašnjavala. Praktično, odnosno u narodu se kaže da je intuicija u tom smislu majka vidovitosti, logično, što znači da vidovitost nikada ne smemo pomešati sa gatanjem i proricanjem, što se danas dešava u 80% slučajeva. Čemu nas vodi intuicija? Jedno od najvećih imena u modernom zapadnom svetu koje se bavi proučavanjem intuicije i vidovitosti je profesor dr. Charles McCreery,
sa Instituta za psihofizička istraživanja na Oksfordu, ako nije umeđu vremenu umro, ne znam. On u svojim kliničkim ispitivanjima dolazi do toga da je kod svakog čoveka u momentu kada je aktivna njegova intuicija i vidovitost, istovremeno na fiziološkom nivou u njegovom organizmu prisutno je alfa stanje, koje može da bude budno, u snu i tako dalje. McCreary dokazuje u svojim istraživanjima da bez ulaska u alfa stanje, stanje dremeža ili takozvanog Jungovog fenomena, je nemoguće ući u stanje intuitivne spoznaje. Znači, kao neki dremež. Tu se rešavaju stvari. Znači, ako imamo probleme, dremež, pa zaspite na kraju. Ovo znači vrlo logično, jer intuicija je duhovno čulo. A znamo da sve duhovne tehnike koje čovjek želi primeniti od njega iziskuju posebno energetsko stanje, odnosno frekvenciju, alfa stanje, kako to danas naziva moderna nauka. Alfa stanje bismo mogli izjednačiti sa savršenim stanjem mira. I sad zamislite, vi mene tu ispitujete, ali može prozor, ali može ovo, ali može ono, a ja treba da zauzmem alfa stanju da vam ove kašike i viljuške tu lepim. Jeste me razumeli? Možda sad prozor. Sad, otvarajte tamo šta hoćete. Ovo zvuči vrlo logično, jer je intuicija duhovno čulo. Tišina. A znamo da sve duhovne tehnike koje čovjek želi primeniti od njega iziskuju posebno energetsko stanje, odnosno dobro, ovo smo rekli. Moderna definicija intuicije i vidovitosti je sledeća. Uopšteno posmatrano, intuicija i vidovitost predstavljaju umetnost komunikacije sa svim vrstama i nivoima, kako zemaljskim, tako i vanzemaljskim energijama. Vanzemaljskim energijama bilo neživim, bilo živim i tako dalje. To su alijeni i ti slatkiši koje srećemo na raznim mestima, što zavisi od stepena razvoja i pružanja nečije intuicije. Znači, koliko su vam intuitivne antene veće, dalje dopiru, vi ćete dalje do svemirskih sfera da dopirete. Ako ne, ne možete ni do meseca da dopirete, ni do komšije. Neko ko ima osrednje razvijenu intuiciju samo će predosetiti da će popodne padati kiša, iako je sada vedro i sunčano vreme, na primer. Dok će oni ljudi sa visoko razvijenom intuicijom uspostavljati čak i kontakte sa vanzemaljcima na nivou telepatije ili teleportacije. I činjenica jeste da su danas uglavnom većina kontakata ljudi i vanzemaljaca se bazira upravo na ovom nivou, odnosno na telepatskom, a najmanje na realnom, to jest fizičkom nivou našeg postojanja. O tome govore suštinski podaci ufologa i paleufologa. Paleufologija je nauka koja proučava prošlost ufologije, prošlost vanzemaljaca i tako dalje, vrlo jedna popularna nauka. Dakle, intuicija nam daje, pored ostalog, i mogućnost da komuniciramo sa neopipljivim, odnosno na materijalnim ne znam šta sam ovo htela, nebitno. No, da bi sve to bilo moguće, da bi naša intuicija zaista bila objektivna, da bi mogla predviditi u podjednakom procentu pozitivna i ona druga zbivanja, neophodno je na tom putu voditi računa o svojim mislima i osjećanjima. Naše osjećanja i misli treba da budu pozitivna, jer su oni ključ za našu intuiciju, naš napredak u životu, a pre svega za naše zdravlje. Ukoliko se naše osjećanja, emocije i misli na ovakav način definisane, naša intuicija će na višem nivou se spojiti sa našim objektivnim mislima i dobit će status intuitivnog razmišljanja. Intuitivni način razmišljanja posjedovali su redom najveći velikani našeg sveta. Nikola Tesla, Isaac Newton, Pitagora, Nostradamus, Paracelsus, slični njima, ali i naši dragi kremanski proroci. Sve u svemu, što nam je razvijenija intuicija, stvari su u životu